Za ovu 58. magično veče čitam vam pesmu Tropar za dušu. Raskopčavam slut, poslednje dugme na košulji od marcipana. Vreli uvojci padaju po meni ko žar sa raspuklog kestenja. Bosa se uz lestvice penjem, zvezda u čeze da upregne. Postrojavam sećanja, davnom izgubljene bitke olovnih vojnika. U tamni grumen oka sabijam prostor i vreme. Bespuća prosipa trag, srećom i tugom pokidam. Budim snove, na postelji maslačaka, usnove ptica žada. Skriću ih u peščana gnezda na obali smaragdnog grada. Jedna po jedna će odleteti ko minula proleća rana. Prosim nadu na liniji života ispruženog glana. Poslednjim izdisajem pokrenut ću zakrpljena jedra ka mrkloj pučini gde svitac me čeka. Hranim ljubav, damar i stihi troparu pokoja. Samo sam nju u neznanju gravom ubiti htela. A bila je jača od mene, snažna i nepovediva. Bravo!